Idemo naš u novu epizodu Hunger Gamesa. Marko. Da, Katniss. Hoćeš li pobjedit? Sumnjam, Katniss. Prvo, idemo na ovaj. E, to te ja pitam, gledaj, uzao sam nešto. Kao što možda već znate, ja dugo nisam igrao ovaj Hunger Games. Razlog toga je zato što... nisam bio gladan. Logično. Nikako, pa da, to te ja pitam. To, yes. He, ne diraj. Ne diraj me, molim. Mark, umro si. Tebi se mijenja glas svako malo, tak da šuti. Neću. Ono što želim napraviti u Hunger Gamesu je samo pobjeri. Znači, samo da pobjerim, da vratim svoje pošto... ovo nije niko ni znao da postoji chest ovdje. Inače, ovo to je jako mala mapa, tak da ono, moram se pazati. I sad ga tu, pa! Dolazi vamo, šta ti misliš? Ma da, od 7 blokova me pukniš, da? Što ovo imaju? Farmu? Šta je ovo? Pošto dugo nisam igrao Hunger Games, samo mi je jedna stvar na pameti, a to je... ovo jaje. O, jaje, moje jaje! Hitman, slušaj me! Jack! Evo mi jaje. Wow! Kje te počeo paričarit? Tu su sve ove stvari. To te ja pitam! Možda čak i postoji šansa... sad ja nisam siguran šta ovo hoće od mene. Šta hoćeš? Team! Jack, never let go! Jack! Ja sam tvoja Rose. Moj pas te fakat voli. Ajde dobro, pratimo Jacka. Uvidi ovog Jacka kak je jak, Ajde još malo. To, i to je to. Pobjeda. Ne brini se ništa, Jack. Ja sam tu za tebe. Toliko dugo nisam igrao na Minecraftu da sam skoro zaboravio. Onak sve mi je drugačije. Oh my god, lupio si me! What? U deathmatch sam ušao. U deathmatchu si. Znam da sam u deathmatchu. Kak se zoveš? Katniss. Da. Katniss. What? Što ona ima? What the freaking shit, banana je! Dozimam, oh my god! Pa nemaš tako udarati. A da, sad 15 vas nek dođe. Da, primi ga! Oh my god, ovi su fakat... Yes, pa trebao bi umrit više! Dođi, yes! Okej, imamo njega. Sad možemo li bacit nešto... Op, super! Na koju furu si ti vojsku uspio dobit? Eto ti na... Vratim se igrati Hunger Games na Myplexu. I šta se desi? Došao update za vojsku, šta je ovo? Lik ima 500 milijuna ovi... uzao sam mu sword. Super. Aj barem nešto. Oh my god, šta je ovo? Niti jedno... Oh my god, to možda... Možda uspijem, ne mogu. Nema šanse. Ja mislim da je taj čovjek bio ultimate teamer. Imao je 7 ljudi za sobom. Marko, reci Katniss. Ubi nekog s bovom. Samo za tebe, Katniss. Oh my god, neko je blizu ovdje. Sad ću bit ko freaking ninja. Di si? Aha! O to! Hvala na stvarima. Ne. Neće s moje, di ti mišliš, koga ti mišliš, šta ti mišliš. Dođi. O to! Timeri! What? Pa nećeš me ubit, valjda. Dobro je. Ja još gledam šta ovi misle, šta je ovo? Hunger Games? A daj, baby. Okej, možda pas. Ne! Miš, reci mi zašto ne djeluješ. Ja djelujem, ali ti ne znaš igrat! Povuc to, miš! Neću povuć ništa! Jel li znate da ja imam jako dosadan život? Ajde, pošto je Katniss rekla da želi da ubijemo nekog s bovom, uzet ćemo ovog tu Archera. Tak da... ubijemo nekog s bovom. Ja sam inače prvak u streljaštu na 10 cm. Vjerovalo li ne, to je jako te... šta je ovo? Crafting bench? Ja mislim da je chest. Ali barem imam ero. E ti! Dođi da te piknem! Znači sad mi samo treba bov i... evo ga, tamo je. Dobro da sam pao u vodu. Sad za sve one koji mislite da sam ja opresan i stealth. Ne, nisam. Sam sam upao u vodu i ne znam kako da se popnem nazad. Vidio sam da se nešto treperi. To se ti treperiš, mislim. What? Jer ja uopće imam... nemam ni armor, nemam ništa. Napad! Pusti me na miru! Nisam ti ništa htio napraviti. Ej, stani, ni ti nemaš ništa ko ja. Pazi tamo, od tamo dolazi. Ne, stani. Trebaš mi pomoć. Pug se zove. Ej, stani. Ajde, ne mreš mi. Super, eto ti na, u trstici sam sad. Slušaj me, evo ti ovo, uzmi. Bacio sam iza njega. Ubit će te. Ubio mi Puga. Pug, osvetit ću te. Vidi stvari. Nice, hvala puno. I niko me ne prati. Dobre. Okej, imamo krunu i nemamo ništa helta. Baš onako kako ga volim igrati Hunger Games.
Chesterfield in 30 seconds. O da! Jojk, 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 jojk. Tak se igra Hunger Games. Znači, to je to. Pa sad je ovaj chest moj. To te ja pitam, pa sad... Ne, nemoj to bacat. Oh my god, daj, ti mene zezraš. Pa nećeš mi valjda 15 ljudi imat u sredini. A, super. Super, i ti to imaš, dajem. Ja, da. Znaš šta? Šansa! Šansa da postanemo bolji. A da, imaš 7, 5, 5, 5... E, mogu možda pogoditi. Katniss! A daj, ajde, pusti me na miru, e. Please, please me pusti na miru. Nema smisla, kužiš, da me... No, ja sam izdaj to chest iz nekog razloga. Ne pusti me, ajde me pusti. Gle, evo, igramo se ko u snijegu, može. Dođi ovdje. Nažalost je nemoguće da pobjedim iz razloga što ovaj ima Diamond Sword i onaj tamo isto jedan ima Diamond Sword. Tako da, ono, nemam pojma kak da ovo tu uopće izvučemo, ali... Evo je craft je ovdje. Čekaj, možda se možemo stimat s tim. To! Imam 3 strijele! Možda postoji šanca za ovo tu. Nemoj mi ubit njega, jes ću... Nećeš ti meni njega! Dirat! Mother freaking... Oh my god. 4 sekunde. 4 sekunde za šta? Za ljubav. Eto. Okej, brzo pojedi ovo. Brzo pojedi to. Imamo 10 sekundi, dobro je. Ko šta gdje ima? On je tamo. Dolazi vamo. Okej, sad 3 strijele mogu ispaliti. To nisam znao. I fulo sam sve 3 strijele. Ne! Ubili su nam ovog, ja, to ti ja pitam. Oh my god, yes. Hoj, Tiš meni, bit, oh my god, please. Ne. Oh, sad sam se zeznuo skroz, Oh my god, yes. Yes! Bravo, Marko. Hvala ti, Katniss, ovo je bilo za tebe. To te ja pitam. I hvala što ste pogledali ovu epizodu, nadam se da se svila i Notorious Gamer i pored mene. Hey man, what you doing? Ne radim ništa, ne brini se Notorious Gamer. Tada ljudi, hvala što ste pogledali ovu epizodu, nadam se da se svila i vidimo se u sljedećima. A mene nećeš pozdraviti? Katniss, ja tebe nikada ne mogu zaboraviti, ti si sve. Sve? Sve. Ja fakat ne znam šta je za mnom. Uživajte mi ljudi i pa!